Ljudi, ovdje je Karlo i dobrodošli u novi klip. I danas... Šta sam ja rekao u idućem klipu? Šta neće dva klipa biti? Oće, danas će biti dva klipova. Evo, izbacujem drugi klip danas. Evo, to mi je drugi klip. To je... Zabunio sam se, ljudi. Oprostite, oprostite. Zabunio sam se. Svaki dan ću po dva klipa izbaciti. I tako. I da, imamo novu igru! Čekajte. Da. Ljudi, da, danas je taj dan došao dok ja snimam horror igru. Horror igra se zove Five Nights at Freddy. Čujete vi ove zvukove? To je demo verzija. Završavam tu. Demo verziju. Prva noć. Da vidimo šta će biti. Jedva čekam. Evo sad ću vam pokazati. Vidite. Five Nights at Freddy. 12 sati u ponoć. Idemo. Malo potišam, da mi će tako glasno biti. Ću se odmah ću se preplašit. Ok, nema nikoga. Nema nikoga. Ok. Idemo tu, double tap. Here to run to the door. Idemo. Izbacilo me iz igrice, zašto? Ok, vratio sam se natrag u igricu. Nešto mi je zabagovalo. Nema veze. Ok. Biće strašno, biće strašno. Ajde već, ako imaš muda. Preplaši me, tu sam, čekam te. Freddy, jesi li to ti? Javi se, molim te. Freddy. Ljudi, ja sam ga prozivao. Došao mi je. Vidite ga. Vidite ga. Vidite ga. Već sam se preplašio. Idemo još jednu partiju izigrati.
Jož, to jsem se prepral a preplášil údy. OK. Koko jsem se preplášil. Freddy, prozývam te, dojdi, pičko, ako smeš? Freddy. OK, sad ću te ja naći, budala jedna. Lupa. Ništa. OK, pa natrekimo. Freddy, jesi li to ti, prozivam te? Si tu, dođi, već te se ne bojim. O, ljudi! Jao, ljudi, opet mi se pojavio đavol. Vidite ga, kako je strašan. To bi bilo to, ako ste uživali u horor igrici. Obavezno like i subscribe. To bi bilo to, ovo je bio Karlo sa igricom. 5 I am Nights Freddy. 4 Peace.